Posle ovog skandaloznog prekida na Marasiju, prvi komentar. Ovo bruku i sramotu su vidjeli naši ljudi, vidjela je cela Evropa. Mi se osjećamo 2 dana ovde kao da smo u Barutani. Nemiri su i provokacije oko hotela, na treningu, na ulici. Imali smo najave da će nam se ovo dešavati, obavestili smo italijansku policiju. Na ovom zvaničnom sastanku smo predočili da postoji mogućnost da se pojavi ovde jedna grupa navijača koja želi da prekine utakmicu. Šta su razlozi, to treba da se vidi. U svakom slučaju, ova deca i ovi momci i ovi ljudi koji su tu prisutni, oni nisu slučajno i sami došli. Organizator je verovatno negde u Beogradu i ovo je pitanje za državu da proveri ko su organizatori ovakvih scena, jer ovo ne mislim samo da je napad na Fudbalski savez i na fudbal. Predsjedniče, samo jednu stvar. Ne bih ništa komentarišen sad kad prođe da nama pričat ćemo. Nije, okej. Samo kažem da ovo je nema reći, stvarno, ne mogu ništa da kažem. Za tečnom situacijom, mislim, ne mogu šta da... Kako se osjećaš, jer ovo je baš neprijatno i... Stvarno, svima nam je teško palo što nismo odigrali utakmicu, ali šta je tu je. Vidjet ćemo šta će biti dalje, tako da Kako je to sa Stojkitom bilo? Jel ste se upošali to sa Stojkitom kad je bilo? Šta je bilo, stvarno, ne mogu da kažem ništa komentarišem, tako da stvarno... Najbolje je bilo da predstavamo prvo pa da vidimo od sutra polako da... Razumijem i ja vas, tako da stvarno...